kako si? Odlično, hvala na pitanju. Evo, danas imamo priliku da te vidimo na otvaranju salona kod Radice. Tako je. Šta posjećuješ kod nje? Na šta se najviše ono ulaže? Ja, znaš šta, kod nje sam onako navučena na te, na taj program za održavanje ovaj, vitke linije za oblikovanje tela. Ovdje zaista imam sjajne rezultate, tako da vrlo rado dolazim u grad. Koliko često iziskuješ vremena eto, da ideš na tretmane i sve ostalo? Pa znaš šta, trudim se da ovaj, se održavam, da se negujem i to zahtjeva kontinuitet i zahtjeva, ovaj, da kažem, jel, da se vrijeme ulaže u to, tako da, pa recimo ono, minimum jednom nedeljno. Anabela, ne znam da li si čitala poslednje natpise, ali su naslovi Naša najlepša baka. Znaš šta, mogu ti reći da jesam, došli su do mene, ja sam bila na putu i ljudi su mi slali ovaj, te natpise i sa raznih portala i mogu ti reći da mi je baš onako prijelo i moram da se zahvalim svojim kolegama, s jednom sili na tako divnim rečima. Meni to mnogo znači, zato što ono znači da se sam moj trud isplati, da to ljudi vide i ja zaista dam sebi oduška i da se opustim i da ovaj, zabrljam po tom pitanju, ali gledam isključivo zbog svog zdravlja da održavam koliko god mogu sebe, svoj um, svoje tijelo, negujem sve to da bi što duže i što bolje služila prvo sebi, onda svoj porodici. Jela. Naravno, tu su i tu je publika ovaj, kojoj vikendom pevam. Jel dozvoljavaš tu reč baka? Kako da ne, ja sam Ina baka i ja sam mnogo ponosna što sam Ina baka i uskoro ću biti i Lanina baka i jedno čekam da eto još jedno malo biće me zove. Tako, ja iskreno ne vidim ništa loše u tome, ne vidim apsolutno razloga da bi bežalo te reči. To je to, to sam ja, ja sam to čekala, sam se tome nadala, sam to priželjkivala, meni se to ostvarilo, ja sam mnogo blagoslovena i zahvalna na tome što sam baka. Koliko je teško evo, brinuti o izgledu, izgledati tako kako ti izgledaš, jer znamo koliko si i nekada radila, koliko i sada radiš, koliko je teško sve to? Pa znaš šta, nije lako, najviše vremena izgubim na putu, jer su to jako dugački putevi, puno sati, puno vremena mi oduzima to, ali dobra organizacija i sve se postiže. Kad se vratim s puta od toj nedelje uveče, legnem, odmorim, otpavam, ponedeljak je uglavnom dan da dam sebi onako oduška da sve polako, da se opustim i ovaj, odmorim, a onda od utorka već kreće trening, ova vrsta održavanja, ulepšavanja, negovanja i naravno to oduzima neki 2-3 sata i onda sam spremna i za ovaj, porodicu, za ćerkicu, za unučicu, za neke prijatelje, ali stvarno ponekad mi nedostaje koji sat u toliko dana, ali onako vrlo zadovoljna legnem u svoj krevet. Jesi sad u kućnom treningu, tu je Mija, pa sa njom trčanje, sve ostalo. I da, ima i toga, ima i ovog profesionalnog, bez profesionalaca ništa. Ja volim da me nadgleda neko ko je za to završio školu. Kako je Luna? Luna je super, našto malo pre bile zajedno, kao da nije trudno, tako se dobro nekako izgleda mi super i ponaša se i osjeća se i baš sam onako oduševljena kako lakoćom ovaj, sve to ponose. Jer mi je ni malo nije ovaj, laka za čuvanje, hiperaktivna je, treba puno ovaj, stvarno pažnje posvetiti njoj. Jel sada lakše podnosi nego kada je bila Mija u pitanju? Pa mislim da je prva trudnoća lakša, zato što čovjek žena nekako to sve preživi u nekom neznanju i prosto nisi onako, ne znaš ni šta te čeka. Druga je teža utoliko što već imaš dijete za kojim trčkaraš, a mislim da je onako tijelo možda, ne znam, s obzirom da je on joj jedna za drugom, ovaj, da kažem ono, Više pokazuje da je u drugom stanju nego u prvoj trudnoći. Te oteklo ti ovo, te te zabolelo ono, znaš kako to ide. Ali u suštini ona stvarno dobro. Pitaću te, evo, priželjko je opet devojčicu. Jel, ko je na u porodici možda najviše želeo dečak? Ja mislim da je ona bila u fazonu da bi volela da ima, da ovo bude dečak i da onda kao to je to završila, ima sina, ima ćerku i ispunile se sve želje, ali
Ja mislim da se ništa ne dešava slučajno, da je trebalo meni, ja kažem, peta devojčica, ako ne računam i tri sestre koje imam, tri ćerke i sad dve unučice, da ja zaista samo što u cijeloj toj priči imam u glavi je Bože samo da je sve okej, da se zdravim, a muško, žensko. Ja ću te pitati koliko ti je divan onaj odnos kada vidiš Miju i Blankicu. Zapravo Blankica je nekako kao drugaricu je dočekala. Predivan, one su toliko bliske, mnogo se vole. Blanki je predobra ovako sa Mijom, jako je voli i ništa je ne mrzi. Puna je energije uvek kada je sa njom, da joj da isprati, da je animira. Tako da Blankica je onako baš, što kaže Luna, Blanki ono, platila mi, koliko je dobro čuvaš. Naravno da Blanki to radi živo. Ko će razmaziti više Miju? Ja mislim da sam ja najgora. Ali meni nije, ja sam rekla Luni, ja ne mogu da detetu koji mi pruža ručice, da je nosim, baka nosi, ja ne mogu da je odbijem, kako? To isto ko da mi traže zagrlja i ja kao neću, mislim, nemam, ja dok mogu, ja ću da je nosim, a Lunu razumem, ona ne može trudna, ja da izbjegava to. A Andrej, jel ti kaže, pa nemoj, razmazit ćeš? Ne, Andrej je isto slab na nju, ja, svi smo podjednako. Luna je ta koja gleda da naravno neke stvari koje njoj su teže, njoj otežavaju sve zato što je ona sa njom najviše, da podredi sebi, ali ja kad dođem, ja stvarno nemam. Kako Andrej gleda na tvoje nastupe? Anabela, radiš svakog vikenda, da. Dugo ste nerazdvojeni. Drago mu je, jako mu je drago. On mi je javio za taj naslov da sam najpoželjnija baka, da se ono meni proglasio. Zamisli, evo sad ti sam vidio ovo, ja sam tako ponosna. Hvala ti. Da on zna da ja stvarno idem redano i na treninge i na tipa kod radice na to održavanje, baš zato što ne želim da me telo izaje, da se osjećam loše i umorno, treba imati kondicije za sve. Naravno, to telo rado je, ali vidi se rezultat i pozdravlja tu vrstu aktivnosti, tako da njemu je drago, naravno ponosan je, voli, uživa u svemu što mi se dešava, zato što zna koliko je truda uloženo. Uvek te je pratio taj epitet najlepši od kada si počela, kada si pojavila na javnoj sceni. Je li Andrej u nekom trenutku ili trenutno bio ljubomoran? Ne. Ne bih nikada mogla da budem sa nekim ko ima problem. To su uglavnom nesigurni muškarci. On zaista nikada nije ispoljavao tu vrstu ljubomore. Apsolutno mu to nikada nije smetalo. Čak je bio ponosan. I moram da se dotaknem realitija za kraj. Ne znam da li si ispratila, Aleksandra je pobedila, Ana je zauzela drugo mesto. Kako gledaš na to? Pa nemam šta, mislim, nema nikakvog pravila i publika je valjda tako odlučuje. Nemam pojma, ne ulazim dublje osim za to. Zašto tako? Ti si nekako podržavala Anu? Pa mislim, kad je ušla, to sam nešto odgledala i u tom momentu. Slaba sam se, da ti kažem, neiskreno se udubljivalo u to. Ja gledam da legnem do 10 sati, da odmorim, imam snage za sve preko dana. Dan mi je sad jako važan, pošto noću vikendom radim. Hvala ti, Anabela. Hvala i vam.